Za koliko najbrže možeš da složiš? Pa najbrže sam složio za 18 sekundi. A koliko je najbrže u svetu? 3. Kad imaš 3 godine, dovoljno si sposoban ili sposobna da složiš Rubikovu kocku. U početku je bio nevešt, išlo mu je polako. On se malo ljuti zato što je inače brzak po prirodi i voli da mu to sve ide. Ako ima samo jedno i ovo, to je nemoguće složiti. Prvo se zainteresovao za kocku 3x3 i vjerovatno je video da je komplikovano za slaganje i onda je tražio da mu kupimo kocku 2x2. Ja nisam ni znao da to postoji. On je video na internetu da postoji kocka 2x2 koja je, pa čak nije mnogo lakša za slaganje. Trebalo nam je nekoliko dana da je složimo. Prva kocka koju sam složila je bila baš ova, pa sam onda posle dobio ovu u maju. Ona mi je stigla oko kraja februara. I onda sam dobio 3x3 koja nije bila magnetna. A da mi slažu sa nekim od upućena da se takmičiš, da li neko zna da slažu? Sa tatom. Ja i tata smo jedini u porodici koji umeju da slažu Rubikove kocke. Meni treba jedno 2 minuta, 2,5 minuta. A meni treba brže 25 sekundi. Da, i sad više nema poente da se takmičimo. Mi krenemo da se takmičimo. Ja 2 puta složim, a ti tek jedno. Prvo da je razmuvamo. Da. Koji ćeš kocku ti, a koji ću ja? Ovo je 1 mm veća. Ta je za mene, dobro. Da. Ko će da kaže 3-4 sata? Nikola? 4 sata! Tata, nema šanse ti protiv mene. Pokušat ću. Vidjet ćemo. I onda kad njemu dosadi, on mi iščupa iz ruke i slaži za 5 sekundi ovo što sam ja. Tako da više ne završavam kocku do kraja. Gotovo. Nemoguće. Ja sam tek jedan red uradio. Prvi, drugi. Ja sam znao da slažem Rubikovu kocku možda pre nekih 15. godina sam naučio, ima tu neke šeme, neki algoritmi za sklapanje koje sam pokazao Mihajlu. Mihajlo je to veoma brzo ukapirao i onda je sam počeo da traži na YouTube-u bolje načine slaganja, bolje algoritme. Zato sam naučio ima ova tehnika. Ima ova. Ima ista ova, ali unazad. Mene je lakše kad ovo radim sa kockom. Uvijek to lako.
isto ima interesovanje za Rubikove kocke. A ti daj neke savete, Mihajlo. Kako? Pa kako trebam da okrećem? Pa tako uspem da složim sam. Mihajlo redovno donosi svoj ranac sa kockama, onda svoju ljubav prema Rubikovoj kocki deli sa svojim drugovima i zajedno slobodno vreme provode na taj način. Najčešće se takmiči sa sobom, ali i sa svojim dobrim prijateljem Mihajlom Čukmićem. Nikola Vukašiner, videli ste da nas snimaju? Da vi vidite da nas snimaju, usmirite se. Takmičenje neko, da li postoji kod nas? Postoji. U Novom Sadu, u Beogradu, a za Niš ne znam. Jel planiraš možda da se prijaviš? Da. Mislim da jednostavno samo on treba da uživa u tome i da slaže kocku sve dok mu to čini zadovoljstvo. Mislim, podržavam sve te aktivnosti dece koje će malo da ih odvrate od elektronskih uređaja i ekrana. Mislim, od toga u današnje vreme ne možemo da pobegnemo od elektronskih uređaja, ali bar da smanjimo na neku razumnu meru. Svako interesovanje van toga podržavam. Ja stalno zahtjela da mu kupite neku novu kocku, neku novu ideju. Da, pa, u suštini da. Tako je, ima jednu želju, voli kocku GAN 12. Magnetik. Koja... Maglev. Da, to ja. Koja mnogo Maglev košta, da kažemo. U to suštini... To je 9.500. Dinara, mislim, da, to je skupo. U suštini, svaka dobra kocka je minimalno 2000 dinara, između 2 i 3000 dinara su ove dobre kocke koje su, ne znam, magnetične, pa čak, kako kažeš Mihajlo, corner twist mogu da... Da, može da im se okreće taj ugao. Ali na GAN 12 je isto to moguće, ali se tako kvari. A nije poželjno to da se radi? Da. A dobri su i ove kocke, ništa im ne fali, tako da. Da, ova moja omiljena za sada.